A u, naravno, nastavku selimo se do Jahorine. Juče na Jahorini pao je sneg, ali pored svega toga Marija Šerifović nastupila je na Jahorini u okviru ski openinga, dok se sa velikim nestrpljenjem očekuje večerašnji koncert regionalne muzičke zvezde Željka Joksimovića. Detalje ovog koncerta gledat ćete u subotu u našoj emisiji, a sada u narednih par minuta selimo se na snegom okupanu Jahorinu i vodimo vas na koncert Marije Šerifović. I došlo je vreme za drugi muzički spektakl na ovogodišnjem ski openingu na Jahorini, a svi prisutni uživali su u koncertu Marije Šerifović. Prija mi vazduh, ali ne prija mi zima. Ali moram da priznam da uvek rado dođem na Jahorinu, što kada treba da radim, što kada imam neko slobodno vreme pa da dođem. Tako da uvek se osjećam lepo. Sledeća tema sa regionalnom muzičkom zvezdom jeste i senzacionalni povratak na YouTube. Nastavila je tamo gde je stala, a kako stvari stoje, ovu odluku sa oduševljenjem je prihvatila Marijina publika. Ljudi su bili tužni što sam prestala da snimam na nekih par meseci, jer me stvarno mrzelo da te nosi aparat, te baterije, te ovamo, te onamo. U jednom trenutku sam rekla dosta je, ali sam eto pre par meseci nastavila. Ne snimam tako često, ali taman onoliko i tek onoliko koliko je to neki smislen kontent kada se baš želim toga. A i da ne postavim te ljude i taj narod koji voli tu stranu moje ličnosti. Zanimljivu stranu ličnosti predstavlja na YouTube, a gotovo već 18 godina predstavlja i stvara ozbiljnu muziku. U tom duhu nametnulo se i sledeće pitanje. Da li je 2023. godina godina novog albuma Marije Šerifović? Kad kosmos kaže, kad ja budem svime zadovoljna, jedan sam već bacila do pola, pa krenula iz početka, tako da... Pa ja mislim da bi to definitivno trebalo da bude sledeće godine nekada. Na proleće sigurno ne, ali tamo neka jesen. Nadam se da će biti tako. Nedavno je javnost ostala zatečena informacijom da je šestočlana porodica doslovno izbačena na ulicu. Iako svoje humanitarne akcije sprovodi tajno, ističe da je podrška medije velika, pa i da nekada o tome treba pričati glasno. Zapravo mi smeta u celoj toj priči najviše to što da se razumem u javnosti i nije poznato i ne treba da bude poznato sve te neke moje aktivnosti, ali kada se već odaberem, kada već odaberem neki trenutak jer sam nešto putem medija i saznala, onda su pa mediji ti koji insistiraju na tome da ta priča ili ti to delo prođe nazad preko njih, ali mi onda svemu tome smetaju ljudi koji, aha, bravo, sad ona to mora javno, mora kroz ne, pa mora majmuni, mora, zato što postoje oni koji mogu mnogo više, a koji nemaju svest o tome. Sa važnim porukama završavamo ovaj izveštaj sa Jahorine, a Marija za sam kraj iz prvog reda otkriva i kakve su novogodišnje želje za novu 2023. godinu. Novogodišnje želje su kao i, mislim, moja svakodnevna želja, a to je da oni koje volim budu dobri i da oni koje volim budu srećni. A ako mogu ja na bilo koji način da doprinesem u tome, to je onako negde još veće i još značajnije i to je negde moja sreća još veća. Tako da rekla bih to što se mene lično tiče, što se tiče gledalca i svih ljudi koji nas prate, ja im samo želim puno strpljenja i dobro mentalno zdravlje, dobro generalno zdravlje i za sve ostalo se borimo sa ovih 10 prstiju svi zajedno. Svako za sebe i svako na svoj način.